sad pazi. Može, može, kakvi ne može. Što ne bi moglo? Što ne bi moglo? Ćao svima! Ćao! Dobrodošli na moj kanal. I konačno je došao taj dan kada ćemo i moja majka ići u jedan shopping, odnosno idemo da kupimo Ani poklon za rođendan. Naravno, mi snimamo ovaj video mnogo ranije nego što ćete ga vi gledati, da ne bi propastile iznenađenje. Idemo da pokušamo nešto da je nađemo, nešto što bi se njoj dopalo. Ona nema pojma da smo mi u gradu i da sad tražimo njoj poklon za rođendan. Trebali bi da hodimo da i naručim tort. Dobro. Ćemo da naručimo i torticu, kupimo svećice i tako i vodimo vas sa nama. Napolju je prelepo, možete da negdje popijemo kafić posle. Ajde da vidimo šta ima ovde. Evo su ove papučice što se njoj sviđaju. Ali nisu mi nešto. Nisu mi nešto. A, mama? Šta? Jesi ti našla nešto? Ne, ne. Ja moram ove da probam. Ja moram ove da probam i ove. Odnosno ovu boju. Moram probati se. Ipak ove. Te su zgodnije. Ove. Lepše nego ove. Mnogo su slatke. Jesu. Sad smo gledamo cipele, sandale, patike, međutim ništa od toga i idemo u prodavnicu, kao što vidite, satova. Pošto Anči obožava satove i možda sam i dosta, ne znam koji je po redu sad, i za novu godinu sam izdala sat. Ali nema veze, koliko god ih ima njoj je malo, idemo da vidimo što ima od satova. Na YouTube. Nemoj me. Neću. Neću sata. Ček da ugasim blic. Ajde vidimo šta ima. Koji si mi predložila? Pa vidi žuti šta ti je. Ovo je baš žut. Ovo je ovdje, taj tu. Ovo je ko... Nije, ovo je rose gold. Rose gold. Kombinovano, da. Ovo je malo žut. A ovaj? Ovaj mi se dopada. Koji ste? Pa dopada. Ali on je rose gold, da. Taj mi se dopada. I koji smo rekli, meni se najviše dopada onaj sa belom kožnom, da. I meni. Prelep je. I baš onako za njenu. Pošto ima dosta. Za njenu ručicu. Jo, ne znam što da radim. I ovaj je dobar, ovaj geso. Ovaj je. Ovaj je baš. Da je. Ali on ima isto na ručicu kožnu. Šta? Kožnu. Isto mu je kožnu. Nisam vidjela. Biš? Jao, što je ovo? Ovo je za mene. Ovo je za mene. Ovaj mi je prelep. Pogledajte što je lep. Najlepši. Dvoumim se, da. Između ovog. Ovog. Čekaj, stavi ovako. A nećeš da je pokazuješ? Pa neću. Ovo sad. I ovog. Mnogo je lep i ovaj. Ali mi je definitivno taj prelep za nju. Pogledaj što je lep. Jest. Da li da razmislimo još malo ili... Razmisli ga. Ajde da prošetamo staću kolima poslu. Stanemo da ga uzmemo. Pa nije radi ceo dan. Ima i naočarica. Ali skloni ga. Hoću, hoću. Ajde. Skloni ga za jedno sad, dva, idem ja trenerom da najzim ili nešto. Našli smo satić, ali smo ga ostavile na čekanju da malo još razmislimo. Mada ja mislim onaj sa zlatnom narukvicom da je najbolji. Odlično. Najbolji onaj sa zlatnom narukvicom. Prelep je. Ne znam kako izgleda na kameri, vidit ću posle. Ali uživo je savršeno. I sad ćemo da uđemo u jednu radnju da vidimo šta ima. Ajde, Majka. Ja, poklončić. Ali nije, ovo je sve malo za starije, mada ona uvek nađe ovde kad dođe. Pa dobro to. Pre neki dan sam joj ovde uzela dve, tri majičice.
možda nisu. Danas 18. Majke. Šta traš? Pa ništa gledam. Čekaj da vidimo, ne, tražila je crnu tašnicu. Lep je. Čekaj, ga približim na sliku. Baš je lep. A meni se sviđa ova. Da, prelepa. Ali, da, prelepa. Na kraju sportskoj radnji. A? Tati se sviđa, jel? Pa ne. Ne, a? I mama moja kao njena unuka. Stani bilo gde ovde. A moramo. Nervira se dok vozi. Ne nerviram se nego... A mene nerviraju što se nerviraju. Gužba. Izvolite. Crkle smo od vrućine po... Ovim, kako se zove, i ovaj deda te malo psuje. A nek me psuje, što da mu radim, psuju svi. Ne treba da ideš sa mnom, sad ću ja časno završiti. Kako hoćeš, ne moraš. Pošto si nepropisno stala, idem ja sama, idem. Ali neću vam pokazivati dok ne bude sve ono na gomili, što se kaže. Idem još da ju uzem sat. I idemo negdje samo popijemo kafu. Znači ja sam dehidrirala skroz. I ja sam, brajte. Neku vodu ili limunadu ili nešto. Majka mi se umorila. Crkla, jel? Majka mi je malo nervozna. Crkla sam, brate, rođenice. Ili jes? Pa jesam. Premorila sam se. Jesi se premorila. Dobro, išli smo na kaficu. Kupile smo poklone. Ubila je cipele. Od gledanja gluposti. Koje kakvih, nema ništa. Nisi, nije nešto zadovoljna. Nisi nešto zadovoljna. Njoj će se dopasti. Nije za tebi mene. Ne, a? Pa dopada mi se, lepa je. Dobro jutro, Angie. Ustala je Jena. Jao, ljudi, da vam snimim kakve su. Pogledajte kakve su joj tortice. Ovo je kapri, da. A ovo je plazma malina, je li tako? Da. Htjeli smo lešnik malina, međutim ne prave, kažu nemaju tu tortu, prave plazma malina. Prelepa.
Mi smo pre neki dan uzele po parče, pošto imate da kupite na parče kod njih, malte ne od svake torte. Kapri do duše nema, to ne znamo, to ćemo tek da vidimo kako je, ali ova omiljena naša torta od pre dva dana, od kako smo je naručile, naravno kupile tamo parče da probamo i oduševile smo se kad smo pobile ovde oko parčeta torte. Tako da idu sad u frižider, nas da idemo malo da se sredimo i čekamo goste. Ćemo duvamo svećice, G. Kapre od jagode. Jel hoćemo? Da. Ja, došao nam je deda. Ćao! Došli smo u restoran da proslavimo Ani rođendan na ručkić sa mojom majkom. Evo, mama, javi se. Ćao svima! Ne voli da... Baba moja. Baba njena. Vidite kako mi je lepa čerka. Kaži koliko si napunila godine? 21. Kako lepi vreme. Tako, došli smo malo da se provedemo, napolju je konačno sunce, juče je bila provala oblaka, došli smo da se najedemo, došli smo malo da se opustimo, ovde najviše volimo da izađemo u restoran Đukić, ovde kod nas u Brenovcu, Brenovčani znaju, pogledajte kako je lepo bašta. Zaista je prelepo, tako da ćemo, sad smo stigle, ovde provesti naredna, pa bar dva sata. Dok ne pojedemo sve. Dok ne pojedemo sve što smo naručile i nismo htjele da budemo u kući. Najviše sjetim mrzim kad mi donesu ovakvu salatu prvu, zato što sam ja gladna i onda pojedem celu salatu i onda budem sita posle. Pa dobro, nemoj da jede, sad čekaj. A miriše. Miriše. To vam je to. To vam je to. Što bi rekli, to vam je to. Ruga se majici njenoj. Samo imitiram. A? Imitiram ja. Lepotica. Da. Tako, ljudi. Majka. Šta ima? Evo uživam. Uživaš? Da. Isto dobro je efekat. Koji? Ne znam, ali što je dobar? Kako je to poziranje za Instagram, da vidi. Čekaj da snijem. Pa ne možeš. Ja, što sam lepa. Čekajte da ugasim blic. Ja, što sam dobra. Da vidim, anke. Evo, sad ću te ustavljamo. Čekaj da se namestim. Slikam. Ajde. Ja, ljudi, pogledajte. Pogledajte vi efekat. Znači, nije život Instagram. Greh na sto. Zbog ovoga smo došle. Zbog ovoga smo došle, a ono meso što smo naručile, to će da bude kao prilog lepinjicama i salati. Klapica stigla. Pokonika čkava je obavezno. Naravno, kolačić. Bilo je odlično, hvala. Gotov ručkić? Da. Idemo kući da jedemo torticu. Opet. Kako ste se provele? Opet, super. Naravno. Super. Da. Naručile smo sufle. Lepo. Odnosno, one naručile sufle i totalno razočarenje. Da. Totalno razočarenje. Znači, to je bio omiljeni dezert. Nije isto, nije isti kao što je bio. Nije isti kao što je bio. Uopšte, to je drugi kolač. Ne, nije kao da je ukus drugačiji, nego je drugi kolač. Kao onaj mafin. Kao mafin, malo. Kao mafin, eto, uopšte nije sufle. Nije ni test, ništa nije isto. Šta je sufle? To je onaj. Idemo da vidimo šta nam je sa Enom. Ena je toliko ljubomorna što je ona dobijala poklone. Znači, da, strašno. Ne znamo šta ćemo s njom. Trebali smo da stanemo da je kupimo bar neku lopticu malu. Ma daj, sad bi ja rekla, a da nije kamera upaljena. Dobro, nema. Toliko je ljubomorna, ljudi. Ona se popela na jedan deo ispred televizora, iskočila na onu komodu nikad. Ja nisam mogla da verujem da će ona tu nekada se pohrne. Da bi dohvatila Aninu igračku. Da je pojede. Da.